presrećan sam da dobio poziv da opet budem uz prvi tim. Od uvek sam sanjao da igram za prvi tim Crvene zvezde i kada sam dobio poziv bio sam presrećan, spremao sam se na pauzi. Od kad sam došao u Crvenu zvezdu, u omladinskoj školi treneri pokušavaju da što pre spreme igrače za prvi tim Crvene zvezde i mislim da mi je mnogo pomoglo. Od svakog trenera sam pokušao da pokupim najbolje što je doprineo mojoj igri i to sam uradio i tako danas sam tu gde jesam. Biće prvi deo, mislim, malo teži od drugog jer ima suvog trčanja, ja mislim da niko ne voli suvo trčanje, ali pregurat ćemo to i onda drugi deo će da ide mnogo lakše. Naš trener, Dejan Staković, je bio jedan veliki igrač i kad dobijete pohvalu od takvog igrača i naravno sada trenera, dajem samo pouzdanje da radite više i bolje, a od saigrača svi se nađu tu da pomognu. Šta god treba možemo da pitamo i daće nam savjet koji ćemo najbolje iskoristiti. Samo sam je rekao da se što pre opuste i da igraju kao što su do sada, jer zbog takve igre su i pozvani ovde i mislim da za sad ide sve odlično.